Što se tiče nas, mi smo shvatili ozbiljno ovo četvrt finale, odigrali smo dosta agresivno, u par navrata nismo na kraju uspeli da završimo utakmicu onako kako smo želeli, ali mislim da je to donekle i mladost i okrećemo se sledećoj utakmici polufinalu, imamo par dana, dva dana da se spremimo i da probamo da odigramo što bolji taj prvi meč. Opet smo loše otvorili utakmicu, kao i prošla utakmica što je bila. Dozvolili smo ih puno lakih poena iz kontranapada i iz ofanzivnih skokova. Što se videlo na kraju, krajnji rezultat, mi smo posle stigli, ali nedovoljno. Što se mene tiče, ovo je bila jedna uspešna sezona. Razlika, kažemo, u kvalitetu i u visini. Oni kad su sve su pogodili, a mi nismo pogodili sami, to je jednostavno, znaš. I kad promase, oni skinu na toj visinu i iznesu gore. I mnogo su snažni, mnogo su odigrali teh utakmica, rutinskih, jačih utakmica. Kod ZABA 1, oni su peti u ABA 1. Ljudi, oni su peti. Odborna ekipa, mi smo tu se već predali, skuđu neki igrači razmislio da idu kući, da, i ono, trenirali smo ovde mesec dana, igrali smo neke prijateljske utakmice da bi održali formu, ali to nije vosa kakva je trebala da bude. Znaš. Mogli smo da odigramo, da smo nije ubacili to, ja sam se nadao i rekao sam da bar dobijemo jednu utakmicu, od dve dve da dobijemo jednu. Čestito bi mojim momcima što su ove utakmice ozbiljno shvatili, jer bilo kako opuštanje ko što su imali u par perioda u ovim utakmicama je pokazalo da praktično bez maksimalnog intenziteta svaka ekipa ima svoju šansu. Mi sad, kao što je već rečeno, imamo dan, dva odmora, pokušat ćemo malo da se regenerišemo i da se spremimo za polufinalnog protivnika kogodajca.